kako obično ljudima izgleda dan. Rade nešto, fokusirani su, u istom momentu ući kolega u kancelariju, nešto ih pita, nevezano za to, počne priča, u istom trenutku stižu poruke, notifikacije sa telefona, taman si završio razgovor, kolega je izašao, onda se dešava da zvoni telefon, na primer, onda priča malo telefon, kada prekineš vezu, više ne znaš ni gde si krenuo, ni gde si stao i treba ti, proseku treba oko 15 minuta da vratiš fokus na prvobitnu stvar. Znači, ako imaš u toku dana 4 prekidanja, na primer, to znači da si na vraćanje u fokus izgubio danas sat vremena. Danas snimamo video o tome kako da poboljšate vaš fokus i kako da se ne osjećate aksiozno na poslu, kako da se ne osjećate uznemireno zbog gomila obaveza koje su vam pale na glavu. Delim moje iskustvo koje je mene učinilo boljim i pojačalo mi fokus. Nadam se da će vama to vredeti i da ćete uspeti da se bolje organizujete posle mog videa. Uzrok aksioznosti je nedostatak kontrole, organizacije, pripreme i akcije. Ta neprestana, neproduktivna zaokupljenost svim poslovima koje trebamo da obavimo u toku dana je naš najveći neprijatelj i najviše nam troši energiju i vreme. Glavni izazov, a samim tim i glavno rešenje, jeste da u toku dana sve stvari izbacite iz obaveze, da izbacite iz vaše gume. Jednostavno, ne postoji način da budete u fokusu, da budete produktivni i da imate opuštenu kontrolu ako sve svoje obaveze držite u glavi. Koji alat ćete koristiti manje bitno, ali je jako bitno da imate neki sistem gde sve te stvari koje vas prekidaju jednostavno hvatate, beležite i ne držite ih više u glavi u toku dana. Bilo da je to poruka, poziv, mail, pitanje kolega ili bilo šta drugo. Jako je bitno da sve informacije koje dolaze do vas i sve što vas prekida hvatate na jedno sigurno mesto i da imate sistem za to. Onda kada odredite vreme kada ćete se baviti tim stvarima i raspoređivati ih, tek onda ćete doći u kontakt sa njima, ali o tome ćemo još pričati. Ono što morate da znate da je vaš mozak alat za fokusiranje, a nije alat za skupljanje i skladištenje informacija. Siguran sam da ne želite da gubite vreme razmišljajući o istim stvarima koje su nebitne više od jedan put, zato što je to gubljenje vremena i gubljenje kreativne energije. Korpa može biti blokčić, sveska, rokovnik. Korpa može biti vaš mail gde sami sebi šaljete e-mail vezano za neke obaveze. Ali ja za moju korpu i za organizaciju koristim web aplikaciju i mobilnu aplikaciju Trello i ona mi pomaže da održim svoj fokus i da sve stvari koje me prekidaju toku dana sakupljam u korpu. Ako vam je nešto stalno na umu, to znači da vaš um nije bistar. I bistrinu svog uma vraćate time što sve skladištite na to bezbedno mesto, odnosno korpu. Nakon toga, u vreme kada odredite u toku dana, odredite naravno uvek isto vreme, u toku dana kada čistite vašu korpu i kada određujete šta ćete sa svim tim obavezama koje ste zapisali. Prvo što radite jeste da razjasnite zapravo šta su to sve obaveze koje ste zapisali i koje od njih je neophodno da uradite da vas dovedu do vašeg cilja. Svakako želite da napredujete ka ispunjenju svojih zadataka i jedan od načina kako ja to radim, tako da sve obaveze iz korpe određujem im vrednost. Ja sam odlučio da je to vrednost 10, 100, 1000 i 10.000. Obaveze koje će napraviti najveću razliku i ono što će me najviše gurnuti ka nekim mojim ciljevima i ono što želim da postignem, jesu obaveze vrednosti 10.000. I u Trello ja te obaveze tagujem i bojim zelenom bojom, tako da su jako vidljive i uvek su prve poređane u svakom radnom danu. Prvo su mi poređane te obaveze koje imaju vrednost za mene 10.000. Da, naravno, odmah nakon toga su obaveze koje su vrednosti 1.000, a onda obaveze koje su vrednosti 100 i 10. Također, nešto što je jako bitno je da za obaveze koje su po meni vrednosti 10 i 100, pa čak i 1000, trudim se da te obaveze delegiram na nekog drugog. Kao što već znate, ja postavljam pitanje za svaku obavezu da li mogu da je delegiram, da li se ova aktivnost ponavlja, odnosno da li mogu da je automatizujem, da li je neophodno da ja budem osoba koja je radi, onda i ja radim. I četvrta stvar, desi se da u toku dana imam neke ideje koje kada ih sumiram i razmislim, vidim da i nemaju nekog smisla, niti da su bitne, niti da me mogu voditi pravim putem, samim tim ih onda eliminišem. Jednostavno,
ako svakodnevno ne gledate i ne proveravate koje su to vaše obaveze, one će vam izmaći. Tako da je jako bitno da imate fokus i da se vratite i da se podsjetite svaki dan i da svaki dan organizujete svoje vreme i ono čime želite se baviti. Jednostavno, potreban vam je podsjetnik za neke stvari koje imaju rokove, a svakako jako je bitno i vraćate fokus svaki put kada se vratite u svoju tablu i vidite sve svoje obaveze. Pospremanje vaših obaveza će vas sigurno učiniti zadovoljnim, kao što se osjeća zadovoljnim neko ko pospremi stan ili foldere po računaru. Jednostavno, to je nešto što nam je neophodno i to je nešto u čemu uživamo, a pored toga glavni benefit će biti što će biti znatno produktivniji nego što ste danas. Nadam se da ti je ovaj video bio koristan i da si naučio kako trebaš da uradiš organizaciju svog dana. Ako ti je ova tema zanimljiva i želiš da vidiš kako ja organizujem svoj dan, da vidiš moj kalendar i kako u suštini to, da uđeš malo dublje i vidiš kako to u suštini funkcioniše u praksi, dole u komentaru imaš link, klikni i pošalji mi tvoje podatke, ja ću ti poslati radionicu, odnosno lekciju kako da stvarno organizuješ svoj dan onako da budeš znatno produktivniji, smireniji i da tvoj fokus bude prejak.